Aloha ljudi, John Draude s vama, ću danas snimati Clash of Clans. Šta ćemo radimo, malo ćemo da ocenjujemo baze, znači malo da se vratim. Za prošli put, 4 dana nisam izbacivao klipove. Svi ste otišli, znači unsub, ne znam zašto. Ljudi, ako me već jednom subscribe-ujete, nemojte se unsubovati. Ja ne jedan kanal, ako Sirben nije izbacio 10 dana klipove, ja se na njegov nisam unsubovo. Jer šta ću, može čovjek na moru, odmori su, ja sam išao negdje s tatom i nisam bio tu 3 dana i nisam mogao da snimam klipove. Ja bi snimio, ali ništa mi ne znači, ja sam puno bio tablet za sobom, ali ništa mi ne znači zbog toga što nisam imao internet da vam izbacim tog dana. Išao sam negdje sa njim, znači nisam imao interneta, tako da nisam mogao da izbacujem i da sam snimio. Ja sam imao 2 snimljena klipa, ali to vama ništa ne znači. Znači šta sam teo, evo ja ovdje imam ove dark bušilicu sam kupio. Ona je fenomenalna, ja evo već imam 4000 i nešto dark eliksira dok sam imao 2000. I stvarno, znači ona je vrh, znači ako budete skupljali nešto, eliksir skupite 1.000.000 i kupite je, fenomenalna je, toliko pomaže, znači dark eliksirima. Ja planiram da je unapredim 1.500.000, jeste skupa, ali baš vredi i poslije će da vam da još, kad se unapredi, samo da vidim, još 140, znači 300 će vam davati dark eliksira, što je vrhunski. Tako da je to super, majke mi. Evo, ja ću sad da kažem da ću da ocenjujem baze. Znači, samo da napišem. I šta sam ovo napisao? Pozdrav. Ljudi, ocenjujem baze. Ko se javi, ocenjujem. Evo. Ocenjujem, nisam baš lepo napisao, ali okej. O, Mihajlo ušao u gol, bravo. Posle 3 mjeseca Tom Hall, toliko mu je trebalo i svaka čast. Napokon je ušao taj gol, brate. Trebalo mu 5 mjeseci dok je ušao. Ako ne bude bilo nikoga, ja ću da izgleda da ne nikoga. Da su svi otišli negdje. Nemam pojma. Ako ne bude bilo nikoga, ja ću da ocenjujem ovako u klanu. Ili da napadam, ja ne znam šta da uradim. A ne javlja se niko. Ne veze, ajde sad ću ja da u klanu neke ocenim i da možda napadnem s ovim. Evo sad sam napredio ogradu ako niste provalili. Znači evo neke golde ću da ocenjujem. Kao što je evo Lucky Kingać, on je... Njega nikako nisam ocenjivao, on tek ušao u naš klan. Ja ovo nešto jedem, tako da ako možete čujete kako jedem, izvinite na tome. Njemu ovaj voćni jogurt, nije bitno. Njega stalno napadnu, brate, uvek kad uđem na njegovo selo on je napadnu. Brate, ja ne znam kako više. Tom Hall 9, ograda bi mogla na veći level, tako da mu dajem... Tako da mu dajem neko 7 možda, 8, ajde, ali treba mu mnogo veće ograde nego ovo. Mnogo veće ograde mu treba. Level. Idemo dalje. Ali vojska mu je super, vidio sam ima balone 6. Neko je nešto poslao, sigurno, pošto je finish rata napada nekako dobro. Ajde, Diger, ćao. Ja kad uđem u... Evo, sad ih dobijaju. A ljudi su, znači, dobijali, eto. Bilo 40-20 nešto, evo, ljudi ih već dobijaju. Jebi ga. Kad neki ne napadaju. Ja znam, sad ne mogu napraviti na prste koliko ljudi ne napada. A ja ću ja napadnem. Ne znam da li ovo napadnem. Malo ima luta. Tražim najviše nekoga ko ima dark eliksira. Kad bi mu najbolje što volim kad nađem dark eliksir,
drill kad nađem i još nam je to mahal izvan. Evo ga, pun drill. Joj, nema ništa lepše kad vidim pun drill. Bukvalno nema ništa lepše kad vidim pun drill. Ovdje drillovi nisu baš nešto puni i zato ne bih ovo napadao. Mislim da ovdje su sve bombe i hidden Tesla, tako da ne bi baš se zaletao. Ali ovo je loše selo za tom HSM. Baš loše. Sad naći, nema ovaj Dark Elixir, ništa. Kako ne mogu nađem da još se nisam snimao kad sam napadao, tako neke nađem, znači... Joj, ovo me znači ubija kad mi kaže mađara ladeš, joj. To samo na kompjuteru, nikad mi se na tabletu nije desilo, znači. Pogledajte snimke napada na tabletu. Sve ono greša je bilo na tabletu. Ništa mi se nije desilo tako, samo ovdje mi se dešava. Znam, brate. Ne, znam, nećemo napadati, teško možda nađemo tog protivnika, koliko sam video, gubim vreme, samo bolje da ja da ocenjujem, tu mi je mnogo lakše i manje ću vremena da izgubim. Evo ovako, imamo ajde štuka, što mu je naziv smešan. No, ja progutam, vidite. Neki koji su zmajevi. Drugi, čestitam. Veoma su moćni kad su drugi. Ali njemu je selo uništeno skroz, samo nisu uništili Town Hall. Koja najveća fora, brad. Immortal nisu uništili, sve ostalo uništili. Pa ograda je loša baš za Town Hall 8. Ajde, meni 5. level za Town Hall 7 i može nekako prođe, ali ovo je 4. 5 za Town Hall 8 baš loše, tako da bi dao jednu 6. Šesticu. Baš loše. Ne znam, sad nisam vidio cijelo selo da mogu da kažem kakav mu je defense, ali ne znam. Niki moram da vam pokažem. Ako nisam jednom ocenjivo, njega moram pokažem. Niki je bio u silveru, izvinite na ovo. Ja se nadam da me čujete, meni je mikrofon ispred usta. Znači, njemu je stvarno selo vrhunski. Selo je stvarno vrh, znači Dark Elixira ima 67.000. Bože, paš ću na patos odmah sad. Pa šta mu je pametno što je čuvao eliksire, nije stavio za barbarijana, nego je čekao strelca i sva oba dva nabuđio na 5. Town Hall mu je 10, a do pre neki dan je bio u Silveru 2. Znate li zašto? Zbog luta. Mogu da se klanem da neki su mislili kad sam rekao znate zašto, da se znali zašto. Ali zbog luta. Najbolji lut u Silver 2 ili Silver 1. Ja sam otišla u Silver 2 i našao luta i odmah kupio zmajeve, unapredio ogradu i još kako se zove i kupio drill. Pa sad vidite. Što mi rekli neki u klanu, to je i Supercell rekao da je najbolji da stavimo u jednu ogradicu. Znači da je najbolji Supercell najbolji Supercell je rekao da je Silver 2 za loot. Silver 1, Silver 2, to je najbolje za loot. I šta sam još htio, ajde još nekoga da ocenim, i šta sam još htio da kažem. Znači, ako imate još jednom pare, nemojte ništa kupovati, jedno ako nemate zmajeve na Town Hall 7, pa onda nabuđite prvo zmajeve, jer su zmajevi vrhunski. Ali ako imate zmajeve i sve, znači, preporučujem vam da uzmete ovaj Dark Drill. Znači, ko nema, a ima Dark Storage, ja mu preporučujem. Ajde, Jovan Srpski. Jovan Srpski. Što bi rekao, Jovan Srpski krstite.
Pa okej, moje selo. Tom Hall 8, ali opet ograda je... Ograda je loša za Tom Hall 8. Malo je bolja od onog, tako da ću ovom da dam 7. Ali okej, moje selo, ne kažem da mu je loš defense, mu je moćan. 9. level, ovo je super. Znači moćno mu je samo što, eto, samo taj malo tu ogradu daje. Pa i meni su svi rekli dali mi petice, mislim, zbog ograde, jer mi je loša ograda, to znam. Tako da, znači, šta smo ovo rekli, ovo je 7, ja sam ono dao 6, ne mogu sad ovom da isto dam 6. Da je bolje selo. Stavio sam barbarijane na 4. level. Mislim da se neću pokajati, strelace ću ostavim. Pa ću posle polako gigante i tako sve. A sve jedva čekam kad mi bude na 5. Strelci na 5. i barbarijani menjaju oblik. Odnosno izgled. Giganti isto dobije one, ja mislim, zlatne rukavice. Ono, kao zlatno. Zmajevi na drugom ne znam kako će da izgledaju. Kao crveni, da, bit će crveni. Vizardi na 4. će, ja mislim, biti moćni. Imat će mnogo tamniju boju nego što sad mi imaju. I ne znam šta još da stavim, nemam pojma. Šta još da kažem, znači to. I ajde da ocenimo još nekoga, ali ja odužih ovaj video, sunce ti 15 minuta, više. Ajde da još nekoga. Pa ajde Dark Dragon. Ne znam kako mu je selo. Selo mu je vrh. Znači vrh vrhova za Tom Hall 6. Njemu su Archer Toveri 7, a meni su i ovo 3. A njemu je bolje selo nego meni, brate. Po Archerkama, samo što su svi 7. I Wizard Toweri, ali ovo mu je 4. Baraksi su mu 8. Army kampovi u 6. Bolje malo se, ne, nije. Nije, više imam ja mjesta, zašto imam još jednog. Ali on će biti bolji, kada on bude imao Tom Hall 7, bit će bolji od mene. Već sigurno. Ovo ima, bravo, to... Pa okej, selo, stvarno ovo je 8, brate. 9. Znači ograde su bukvalno možda i 10, ali ajde 9. Da ne budemo baš, ono... Ne dajem baš nešto često 10, iskreno. A ja ne znam šta buđim, da li ova 2 Wizard Towera ili da polako skupljam da buđim ove Archer Towerke. Ali ja bih prije prvo nabuđio ovu ogradu, pa posle tek bi buđio taj defense. Ne znam, vidjet ću. To je to, ljudi, vidimo se u sljedećem klipu. Ćao, sabajte, lajkujte, komentarišite i kad nekad nemam videa, nemojte unsubovati, znači molim vas. Jer ja sigurno videa nisam izbacivao zbog toga što mi je bilo smorno. Ne izbacujem, nego možda nisam bio tu jer sam bio u selu. Znači ako vidite da nisam izbacio klipove dosta dana, sigurno sam ili negdje otišao ili negdje. Znači nemojte me unsubovati. Molim vas. To je to, ljudi, vidimo se u sljedećem